Pošto smo konačno povezali malo naširok uvod, ali povezali smo mernu nesigurnost tipa A i Gaussovu gustinu, Gaussovu raspodelu verovatnoće, sada možemo malo više da se posvetimo praktičnom značaju. Ako se sjećate, prošle sedmice smo definisali kako izgleda merna nesigurnost, koja se formula za to koristi, i ako se sjećate, a to je sigurno ste imali zadatak na laboratorijskim vežbama, ko nije imaće do kraja ove sedmice ili u nadoknadama, znači da je da koristimo Bessel-ovu korekciju kada je dole n minus 1 i kada se ovde nalazi srednja vrednost. Ako nam je poznata nominalna vrednost ili tačna vrednost, onda dole koristimo n umesto n minus 1. Standardna devijacija srednje vrednosti merenja je procena merne nesigurnosti tipa A. I to smo negde povezali te dve veličine prošlog puta. Ono što sam vam ostala dužna i sa vežbi od prošle sedmice, ali i sa predavanja, to je šta znači faktor proširenja? I ovde je bukvalno pokazano, na primjeru Gaussovog zvona, Gaussove raspodele koje vidite kako je prikazana funkcija gustine raspodele verovatnoće normalizovano, znači ovde je 0,4 i znamo da je površina ispod nje jednaka jedinici i znamo da ona sve vreme veća od nule, je li tako? I ono što možemo da kažemo, da kada predstavimo rezultat merenja, srednja vrednost plus minus sigma, mi smo obuhvatili ovaj segment i ovaj segment, ovaj deo. Pošto je ukupna kriva 100%, procenat koju obuhvatamo sa plus minus sigma je 68,2. Ne morate da znate na pamet u decimalu, ali otprilike 60, oko 68%. Priznavala sam prošle godine neko je pisao 65%, sasvim korektno. Znači, oko 68% mi pokrivamo sa plus minus sigma. Kada kažemo plus minus 2 sigma, mi dodajemo još 13,6% sa svake strane. Znači, ukupno 27% dodajemo. I kada kažemo plus minus 3 sigma, mi smo obuhvatili skoro 100%. I to vam znači faktor proširenja. E sad, kada bismo napisali rezultat merenja na sledeći način. Rezultat merenja je jednak srednja vrednost plus minus sigma, jedno. Znači, šta znači taj rezultat praktično kad bi vas neko pitao ko se recimo uopšte ne razume u električna merenja? Vi bi mogli da mu objasnite. Ja očekujem sa verovatnoćem od 68,2% da će rezultat mog merenja biti u opsegu srednja vrednost, u ovom slučaju 0 na ovom grafiku, minus 1 sigma do srednja vrednost plus 1 sigma sa ovom verovatnoćem, kako smo rekli na početku. I to je zapravo vama rezultat merenja i zato je verovatnoća važna i povezana sa vašim rezultatom merenja. E sad, ono što je važno, spominjali smo na više puta, a to je broj merenja. Mi i da hoćemo, ne možemo da napravimo sva merenja. Sad sam spomenula, ali nije loše da se podsjetimo primjer od prošlog puta, visina, prosečna visina ljudi na planeti Zemlji. Ako biste htjeli da uzmete apsolutno tačan prosečan broj, morali biste da izmerite visinu svih ljudi na planeti Zemlji. To se obično ne radi. Obično se ne uzima populacija, već se uzima uzorak. I kada uzmete uzorak, vi na tom uzorku, recimo, izmerimo na milion ljudi i procenimo za celu planetu. Na tom uzorku procenjujete ukupnu populaciju. Jako je teško definisati u domenu električnih merenja kada vi nešto povežete sa mikrokontrolerom pa neki napon izmerite 100 ili 150 puta, kako to da povežete sa tim šta bi bila populacija. Populacija bi verovatno bilo merenje mikrokontrolerom, odnosno mikrokontrolerskom Arduino pločicom od minus beskonačno do plus beskonačno, sve moguće odbirke koje možete da dobijete. Uzorak je, na primjer, za merenje kapacitivnosti kondenzatora C, vi ste uzeli nekih 100 merenja i onda na osnovu toga procenili. Vrlo često, kada se kaže srednja vrednost populacije i srednja vrednost uzorka, u engleskom jeziku postoje dve reči, pa se za srednju vrednost populacije koristi mean, a za srednju vrednost uzorka se kaže average, pa čisto da znate razliku između ta dva. Merna nesigurnost tipa A naravno da zavisi od broja merenja.
I postoji čak, ovo ne morate da znate na pamet, ovo je samo da razumete kako je ta zavisnost povezana, standardno odstupanje S ima svoju mernu nesigurnost koja je opisana na ovaj način. Tako da ako povećavamo broj merenja, mi smanjujemo standardno odstupanje. Odnosno, sve više nam se ti rezultati gomilaju oko srednje vrednosti i sve manje se oni nalaze raspršeni u krajevima. To bi moglo tako da se definiše. Mi smo već rekli šta znače procenti i šta znači verovatnoća, to je nivo poverenja u, na ovom grafiku. Ono što je jako važno da znate, mi smo trenutno pokazali kako izgleda faktor proširenja kod Gaussove raspodele, kad je k jednako 1, k jednako 2 i k jednako 3. Međutim, ono o čemu treba da vodite računa, to je da faktor proširenja ne možete proizvoljno povećavati kako bi obuhvatio možda neke greške. Znači, faktor proširenja za svaku raspodelu definiše kada vi dođete do kraja. Tako da, recimo, za Gaussa moramo da imamo 1, 2 i 3. I da biste odabrali k na odgovarajući način, morate da imate prethodno poznavanje funkcije gustine verovatnoće. Znači, da li se radi, u kom je obliku, da li je recimo Gaussovo zvono ili nije Gaussovo zvono, a da li je neka druga. Najčešće i najpoželjnija nam situacija jeste da to bude Gaussovo zvono, kao što smo pričali ranije. E sad, mislim da je za Gaussovo zvono sve bilo jasno do sada. Vi biste lepo izmerili 100-150 vrednosti neke promenljive ili više ako vam uslovi to dozvoljavaju i vreme, našli srednju vrednost, našli standardnu devijaciju, predstavili rezultat merenja sa odgovarajućim faktorom proširenja. Kada uvedete odgovarajući faktor proširenja, vi ste uveli odgovarajuću verovatnoću, poverenje u vaše merenje i završili. Međutim, šta ako vaši rezultati merenja, ponovljenih merenja, imaju neku drugu raspodelu? Šta ako nemaju Gaussovu raspodelu? Postoje raspodele koje se vrlo često koriste. Jedna je ravnomerna, uniformna, gde su sve vrednosti podjednako verovatne. E, se sećate primjera s početka? Bacanje kockice. Postojala je verovatnoća da svaka od vrednosti se desi isti broj puta. Znači, šest vrednosti, pošto je ukupna verovatnoća 100% ili 1, jedna šestina za svaku vrednost. I bacanje kockice je predstavljalo ravnomernu ili uniformnu raspodelu. Ali postoje i neke druge, na primjer, trougaona, trapezoidna. Svaka funkcija gustine verovatnoće, bez obzira da je dalje Gaussova raspodela, da li ima oblik Gaussovog zvona ili neki drugi, ona svejedno mora da ispunjava uslov normiranosti. To jest da je površina ispod krive koju označavamo matematički kao integral od minus beskonačno do plus beskonačno f od x dx jednaka jedinici, 100%. Je li tako? E sad, pre nego što krenemo na proučavanje tih drugih pojedinačnih raspodela koje nam mogu biti važnije, od kojih ja pitam samo jednu na zadacima i na ispitu, i skrenut ću vam pažnju na nju, to je uniformna, ono što bih volila da vam kažem, zašto je nama Gaussova raspodela tako važna? Postoji centralna granična teorema koja kaže ako za bilo koje merenje koje ponavljamo dovoljno veliki broj puta, ne moramo beskonačno, ali dovoljno veliki broj, koji se naravno razlikuje od merenja do merenja, taj dovoljno veliki broj drugačiji, prema ovoj teoremi takvo merenje ako je dovoljno ponovljeno će imati Gaussovu raspodelu. To znači ako da sve raspodele teže Gaussovoj raspodeli, da ako imate uniformnu raspodelu, ako to merenje ponovite dovoljno veliki broj puta, da ćete dobiti na kraju Gaussovu raspodelu. I otud najveći značaj Gaussove raspodele u teoriji verovatnoće. I posebno teoriji električnih merenja. Naravno, u praksi mi nekad nismo u mogućnosti da izmerimo taj dovoljno veliki broj merenja ili beskonačan broj merenja, teorijski, ili tako? I onda nekad moramo da koristimo funkcije gustine verovatnoće koje nisu Gaussove. I ovdje imate primjer centralne granične teoreme gdje za jedno n, znači jedno merenje, drugo merenje i tako dalje, znači
gde dobijate kako izgledaju na osnovu histograma funkcije gustine verovatnoće, gde vidite kako povećavate broj merenja, znači odavde, vi polako počinjete da imate to centralno nagomilavanje. Recimo ovde liči jako na trougaonu raspodelu, koja ima centralno nagomilavanje, ali još uvijek nije Gaussovo zvono. I onda u nekom momentu počnete da dobijate to Gaussovo zvono i kako više povećavate broj merenja, to Gaussovo zvono postane još, da kažem, više tuženo. Tako da možemo slobodno da kažemo da sve raspodele teže jednoj, to je Gaussovoj raspodeli. E sad, ja rekoh malo pre da ćemo na zadacima da radimo pored Gaussove raspodele, gde je samo važno kako se računa standardna devijacija sa Besselovom, bez Besselove korekcije i srednja vrednost, radit ćemo uniformnu raspodelu. Uniformnu raspodelu vrlo često dobijete ako uradite relativno mali broj merenja. I ono što možemo da kažemo, tu postoji, ja ne mogu da kažem da je to srednja vrednost, ali neko da kažemo matematičko očekivanje. I postoji, ako je to jednako plus a i minus a širina, poluširina ovog intervala, onda možemo da kažemo da je a kroz koren iz 3 obuhvata, što je nama neka standardna devijacija, tako 28,85%. Znači, oko 57-58% vam je obuhvaćeno kada kažete ova procena matematičko očekivanje plus minus varijansa. Uniformna za nesimetričan, postoji uniformna za simetričan interval koji se kreće od mi minus a, ovde treba x1, ovde x2, do mi plus a, je li tako? Ovde x2, ja se izvinjam, ovo je greška. I asimetrična koja kaže od a do b. Kako računate matematičko očekivanje? Pa a plus b kroz 2, je li da? I kako računamo ovo sigma b minus a kroz koren iz 12? Ovde je to kada biste uzeli da su oba, da je a u pitanju bilo a kroz koren iz 3. Za k jednako 1,5, interval sa onih inicijalnih 58 se povećava na 86,6 i faktor proširenja ne može da bude veći od korena iz 3, jer bi u slučaju korena iz 3 bio obuhvaćen ceo merni opseg. Ono što bi trebalo da zapamtite, uniformna raspodela se vrlo često koristi zato što relativno mali broj merenja nam daje uniformnu raspodelu i ono što treba da zapamtite, kako se i najbolje u opštem slučaju, kada imate ovaj nesimetričnu uniformnu funkciju gustine verovatnoće, kako se računaju ova dva parametra. Jer će to biti jako važno za predstavljanje rezultata merenja. Za k ili faktor proširenja je važno da znate da može da bude maksimalno koren iz 3 i da sa njegovim povećanjem povećavamo verovatnoću, to je poverenje u naš interval merenja, da ćete, u čemu je poverenje, da ćete neka dodatna merenja vrednost naći u tom intervalu koji smo definisali. Naravno, postoji simetrična trougaona raspodela koju ne morate da znate i neću je davati na ispitu, ali da znate da postoji. I obično se kaže da relativno mali broj merenja sigurno imamo uniformnu raspodelu. Ako taj broj merenja malo povećamo, što smo videli malo pre na onoj ilustraciji centralne granične teoreme, odmah krenemo sa gomilanjem rezultata merenja u trougaonu raspodelu oko ove srednje vrednosti i možete otprilike da vidite kolika je varijansa i matematičko očekivanje. Ono što bih vam takođe skrenula pažnju, obratite pažnju da smo ovde imali 28,85 kada je faktor proširenja jednako 1, ono što je inicijalno, a da čim imamo gomilanje, da se taj procenat povećava 32,5 dok ne dođemo kod Gaussa da je on značajno veći. Tako. I na kraju postoji jedna jako zanimljiva raspodela, zove se studentova ili T raspodela. Vrlo često u praksi kada imamo na raspolaganju veliki broj merenja i dalje ne možemo da se približimo onome krivoj koja je Gaussova kriva, ali imamo ovu studentovu raspodelu koja se vrlo često koristi u statistici, ima relativno kompleksnu načinu ko želi neka proveri u udžbeniku. Ono što je zanimljivo, autor ove raspodele je jedan inženjer
iz industrije kome akademici nisu svojevremeno dali da objavljuje radove, a on je dolazio do vrlo interesantnih rezultata i jedini način da on objavi svoje radove je bio da se potpisuje, da se lažno potpisuje. Njegov pseudonim je bio student. Ako se ja dobro sećam, čovjek je radio u pivskoj industriji i tako došao do ove raspodele koje se danas inače vrlo, vrlo često koristi. Vama u principu neće biti potrebna i nećemo je raditi na ovom predmetu, ali je korisno da znate da postoji studentova raspodela koja jako liči na Gaustovo, ali još uvijek nije Gaustova raspodela i koristi se kada imate dovoljan broj merenja, ali dalje ne toliki da biste došli do Gaustove raspodele i da možete da kažete da važi centralna granična teorija. Pošto smo sad pokazali kako bi se predstavio rezultat merenja za različite raspodele, ja sam dala samo neke primere od kojih su, da vas podsjetim, uniformna, trougona, studentova i naravno nezaobilazna Gaussova raspodela. Četiri ukupno raspodele smo prošli, ali šta je generalno princip? Ima još raspodela. Kako vi do se opredelite kako ćete da računate? U zadacima, za ispit i za vežbu, onako kako vam ja kažem. Pošto, ako se sećate, nemamo mogućnost da vam ja dam 100 brojeva pa da vi radite ispit na računaru, nego ćete da zapisujete prosto te vrednosti. Generalno i uopšteno gledano, postoje dva koraka. Prvo, izmerite vrednosti i predstavite ih u obliku histograma. Vi ih zapravo prikažete histogram tih merenih vrednosti i zato je ovo bilo važno i to smo vam uključili u laboratorijske vežbe. Potom proveravate funkciju gustine verovatnoće, recimo proveravate da li histogram ima oblik Gaussovog zvona, a možemo i da koristimo neke odgovarajuće testove. U zavisnosti koliko vam je važno, nekad je dovoljno da vizuelno vi utvrdite, nacrtate grafik i kažete ovo liči na Gaussa ili ovo uopšte ne liči na Gaussa, a nekad je potrebno da koristimo odgovarajuće statističke testove i parametrizaciju. Ono što bi trebalo da znamo kada poredimo sve ove raspodele koje smo prošli, i ovo je jedan siže koji ću ja proći, uniformna ima najmanju statističku sigurnost u intervalu mi plus minus sigma, i to smo videli malo pre, i najmanje je koeficijent proširenja, sećate se, koren iz 3. Kod Gaussove funkcije postoji veća razlika između vrednosti koeficijenata proširenja u odnosu na uniformnu za različite statističke sigurnosti. Za k jednako 3 i k jednako 258 imamo poverenje od 99,7 ili 99% respektivno. Trougona i Gaussova funkcija gustine verovatnoće imaju bliske vrednosti onih koeficijenata proširenja, tih procenata, gde ulazi mi plus minus sigma u odnosu na ovu uniformnu pri ekvivalentnoj poluširenju intervala. Studentova ima značajno proširenje intervala za relativno mali broj izmerenih uzoraka i relativno visoku verovatnoću koja se priključuje mernoj nesigurnosti. Znači, studentova jako liči na Gaussova, ali i dalje nije, a želimo na neki način što je bolje moguće i što je preciznije da opišemo taj oblik krive, odnosno tu funkciju. Na kraju, tamo sam spomenula da osim histograma koji nam služi za vizuelnu procenu da li je neka funkcija gustine verovatnoće Gaussova, postoji ovaj Hina kvadrat test ili Pearsonov test. Kada nije poznata raspodela rezultata merenja, potrebno je odrediti i taj H-squared test, Hina kvadrat test se zapravo koristi da proverimo funkciju gustine verovatnoće. Odnosno, kako se on radi? Vi imate histogram, i za sve intervale histograma vi ćete da računate ovu razliku, kvadratnu razliku, normiranu na FRT, od pretpostavljene i teorijske raspodele. Znači, onih relativnih intervala. Tako da, recimo, zamislite da imate idealan histogram za pretpostavljenu raspodelu i imate realan histogram i onda za svaki od onih intervala računate grešku. I suma kroz greške po svim intervalima će vam dati ovaj test. I vi ćete reći, pa taj test je pokazao, postoje velika neslaganja između idealne, između te teorijske pretpostavljene, jel tako, i realne raspodele, ili postoje relativno mala neslaganja. Znači, to je recimo način kako kvantitativno možete da odredite koja je raspodela u pitanju. E sad, ovde bih ja prošla nekakve zadatke koje ćemo još za koje
sam već snimila jedan klip prošle sedmice i snimit ću još jedan YouTube video, tako da potražite to na sajtu dostupno. Ovde je dat primjer, ako se sećate, iz udžbenika merenje otpornosti digitalnim multimetrima, gde smo u jednom slučaju, ako se sećate, imali situaciju da nije kalibrisan multimetar i imali smo ponovljena merenja 10 puta. Jedan otpornik, ako se sećate, imao nominalnu otpornost od 820 ohma, drugi od 540 ohma. Rekli smo da ovaj zadatak nema praktičnog značaja, je li tako? I ono što možete da pogledate, ja sam vama, kad sam rekla da računate srednju vrednost i mernu nesigurnost, rekla da je Gaussova raspodela u pitanju, međutim, kada vi nacrtate histogram, uzmete ove vrednosti iz tabele, ubacite u vaš Python kod i predstavite, vi ćete vidjeti da bez obzira što ja mogu da prikažem nekom histfit funkcijom ovaj kontinualni deo, mogu da prikažem nominalnu vrednost koja u jednom slučaju odstupa više, u drugom manje, ja ovde ne vidim nikakav oblik krive. Histogram uopšte ne liči na Gaussovu raspodelu. I u najboljem slučaju ovaj histogram liči na uniformnu raspodelu. Tako da u zadacima možemo da pretpostavimo uniformnu raspodelu, što ćemo vidjeti u klip za vežbu ove sedmice. E sad, ako se sećate merenja onih EKG intervala, gde sam rekla kada znamo mernu nesigurnost, mi možemo da dodamo standardnu devijaciju pomoću error bar plotova. I to možemo da uradimo samo u slučaju ako znamo da je raspodela tih rezultata Gaussova raspodela. Ali kako predstavite, vi ne smete da koristite error bar plot ako imate neku drugu raspodelu. I postavlja se pitanje kako grafički da predstavimo te rezultate. Pa jedno rešenje, ako vam ikad bude trebalo, nije važno za predmet, ali čisto da znate za predstavljanje rezultata, recimo u diplomskom radu, ako vršite neku optimizaciju koda, pa ponavljate merenje trajanja, na primjer, neke funkcije, izvršavanje funkcije, i ne vidite Gaussovu raspodelu kroz histogram, vi možete da iskoristite da predstavite to pomoću box plota. Zato što box plot, za razliku od error bara, ne pretpostavlja, ne važi samo za Gaussovu raspodelu, on važi za bilo koju raspodelu. I ono što se vidi, ovo su vam karakteristične vrednosti na box plotu, on odvaja ekstremne vrednosti, ovo što ostavlja su minimum i maksimum bez ekstremuma i predstavlja medijanu. Prvi kvartil je ono, u prvom intervalu medijana i treći kvartil je medijana između medijane i maksimalne vrednosti. Ako se sećate šta je medijana, imate neki niz brojeva koje predstavite od najmanjeg do najvećeg i onda uzmete taj srednji broj, odnosno njegovu srednju vrednost. Ako budete imali nekih pitanja, molim vas, znate moj mail, bez obzira i na laboratorijske vežbe, imamo zakazane konsultacije, ali uvek možete da se javite mailom ako budete imali neka pitanja, nejasnoće ili ako imate neke sugestije vezane za predavanje i vežbe.